Na sednici Saveta za nacionalnu bezbednost povodom situacije na istoku Evrope i u regionu Zapadnog Balkana postignuti su važni dogovori o očuvanju mira i stabilnosti u regionu, povećanju bezbednosti naše zemlje i građana, kao i u vezi sa nabavkom sirovina i važnih roba koje bi usled svetske krize mogle postati deficitarne, objavio je predsednik Aleksandar Vučić uz poruku "Srbija je na sigurnom putu". Sednici koja je počela u 10 časova predsedavao je predsednik Aleksandar Vučić, a prisustvovali su premijerka Ana Brnabić, ministar odbrane Nebojša Stefanović, ministar policije Aleksandar Vulin, ministarka pravde Maja Popović i ministar finansija Siniša Mali. U radu sednice učestvovali su i načelnik Generalštaba Vojske Srbije Milan Mojsilović, direktor BIA Bratislav Gašić, inače članovi Saveta, kao i komandant SAJA Spasoje Vulević, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Članovi Saveta za nacionalnu bezbednost su predsednik vlade, ministri odbrane, unutrašnjih poslova i pravde, načelnik generalštaba, direktori bezbednosno-informativne agencije, vojno-bezbednosne agencije i vojno-obaveštajne agencije.